Kao što sam najavila, ovog jutra sa nama u studiju dr. Marina Kostić, direktorka Doma zdravlja Kruševac. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, bolje vas našlo. Konačno, puno dešavanja u Domu zdravlja Kruševac, da nije korona u pitanju. Mislim, sreća. Mislim, to je sreća, kažem, stvarno za nas. Puno, puno dešavanja ovih zadnjih dana. Ono, znate, već najvažniji događaj za nas je bio, znači, poseta ministarke naša. Od toga sam i htela da krenem. Dakle, ona je najavila pripajanje opšte bolnice Kruševac i Doma zdravlja. Da. Da, pa uglavnom je odluka vlade da se Dom zdravlja Kruševac i opšta bolnica spoje i realizacija, ja se nadam da će biti do kraja godine, tako i ministarka rekla, vidjet ćemo, možda ćemo to i da ažuriramo, možda i ranije, ali uglavnom do kraja godine bi trebalo da se spojimo u zdravstveni centar kao što smo nekada i bili. Šta će to značiti za nas? Pa za nas će značiti puno toga, zato što ćemo moći i mi kao izabrane lekare, odnosno kao Dom zdravlja, moći ćemo da pružamo usluge i specijalističkog tipa. Ministarka je i naglasila da ćemo mi moći da dajemo laboratorijske rezultate, da ne čekate, recimo, kod endokrinologa za rezultate štitaste žlezde ili da li ćete iskontrolisati D-dimer. To su neke usluge koje će moći da se odrade na primarnom nivou. Onda ćemo se potruditi da nabavimo i ultrazvučne aparate, tako da kada odete u svoju zdravstvenu stanicu, za početak će to biti dijagnostički centar i nova pijaca, tako smo planirali, dva ultrazvučna aparata, tako smo se dogovorili sa ministarkom, da lekari, izabrani lekari koji su specijalisti mogu da vam pogledaju, znači stomak i ono sve što treba, da ne morate da idete kod gastroenterologa, tako da u krajnjem slučaju, kažem, sve to neke usluge koje mi možemo na primaru da odradimo, da mi odradimo malo da rasteretimo opštu bolnicu, onda osnovno sekundarnu zdravstvenu zaštitu. Nadamo se da će to biti. Dakle, tu su i radovi u Bivolju, ambulanta u Bivolju. Da, ambulanta u Bivolju i tu će biti, znači, renoviranje. To će biti jedna moderna ambulanta. Tako da će tu, ja se nadam, uskoro biti završeno, bit ćete obavešteni. To je, znači, jedna baš onako moderna ambulanta, bit će opremljena i vreme je bilo stvarno da se iselimo iz onog prostora. I tako da će to... Ali tu su u blizini. Da, tu smo u blizini, svi će biti zadovoljni, naši pacijenti, znači korisnici naših usluga. I da napomenem da smo i rekli ministarki da se praktično trudimo svim silama da uspemo da zadovoljimo naše pacijente, znači naše korisnike, znači da povećamo nivo kvaliteta zdravstvenih usluga koje pružamo. Šta se dešava sa ambulantom 14. oktobar? Pa, ambulanta 14. oktobar, tamo je smeštena rengen dijagnostika i tamo je fizikalna medicina koja pripada opštoj bolnici. Ukoliko bude bilo potrebno da se otvori COVID ambulanta, koja je nekada bila u 14. oktobru, s obzirom da se i zatvara COVID bolnica, mi ćemo onda preuzeti tu ingerenciju i onda će se tamo gde je i bila COVID ambulanta, onda ćemo tu ponovo da otvorimo COVID. Ali ja se nadam da ćemo uskoro, valjda, da se iščupamo iz tog COVID-a. Ja se nadam da nećemo više imati COVID. Pa mislim, eto, tako, svi se nadamo. Svakako, COVID će malte ne postati kao i grip. Non-stop je, znači, virus u cirkulaciji. To su sve blaže kliničke slike. I mislim da neće biti baš toliko akcentovano kao što je bilo ranije, prošle godine. Ako se sećate, januar, februar, mart, mesec, mi smo imali po 700-800 obolelih i normalno to su bile sve kliničke slike teške, ali ovog puta sve je to mnogo, mnogo lakše i da ćemo to uspeti nekako da prebrodimo i da izađemo iz te situacije. Šta nas još očekuje u Domu zdravlja? U Domu zdravlja mi sad da to radimo na tome, to će biti reakreditacija, odnosno nova akreditacija, jer ističe 7 godina. Tako da ponovo nove procedure, ponovo sve iz početka, znači kompletna akreditacija. Posle to očekujemo negde krajem oktobra, početkom novembra, što je za nas stvarno jako značajno. I normalno očekujemo mamograf novi u ovoj rengen dijagnostici u ambulanti 14. oktobar. Tako da nam je taj mamograf jako bitan. Rengen smo dobili, znači mamograf treba da stigne. Tražili smo još jedan ultrazvučni aparat za rengen dijagnostiku da bi smo imali dva ultrazvučna aparata kako bi moglo da dva radiologa gledaju naše pacijente i da povećamo normalno broj tih termina i da normalno zakazivanje bude u što kraćem roku. Iskreno se nadamo da će tako biti. Doktorka, hvala vam puno na ovom gostovanju i naravno tu smo da propratimo sve vaše aktivnosti. Hvala i vama na pozivu. Hvala puno.